Grad Pirot je početkom godine raspisao više konkursa na koje su mogli udruženja građana da se jave za sufinansiranje i finansiranje projekata. Jedan od tih konkursa je i konkurs vezan za lokalni akcioni plan za decu. Danas ćemo potpisati ugovore sa udruženjima koji su dobili, kojima je odobren projekat. S obzirom na situaciju koja je bila u proteklom periodu, odnosi se na COVID-19. Grad Pirot je omogućio svim udruženjima koji su konkurisali da svoje projekte i vreme realizacije projekata usklade sa novonastalom situacijom, s obzirom da je uglavnom bilo vezano i za školsku, predškolsku decu. Zahvaljujem se svima što ste ostali pri svim projektima. Želim puno sreće u realizaciji istih. Grad Pirot je za ovu namenu u budžetu opredelio 2,5 miliona dinara, dakle vrednost svih projekata koji se odnose za lokalni akcijni plan za decu, i od 29 pristiglih prijava 20 smo odobrili. Tako da vam moje ime čestitam i želim uspešnu realizaciju i verujem da ćemo i u narednom periodu sarađivati.